danas sam sa svojim videom i danas kitimo jelku. Sad smo otišli da uzmemo sve ovo iz ostave, znači imamo ćelju koji glumi sneg, jedan deo jelke, evo ih ovdje ukrasi i evo ga mali ovaj, da nam razvoj pomoćeni. A, nemo delo. E, bravo, delo mi je sad. Sad nije tu. Neeeee! Malo da sruši stativ. Uglavnom, sad ćemo da krenemo da postavljamo jelku, to je proces koji će traj. I da vidimo da li će nam nešto faliti, ne bi trebalo. Inače, ova jelka, opet kažem, prošle godine, ima sneg. Vidite, to će sneg. To se ne jede, nikako. To ćemo morati da mu objasnimo malo kasnije. Vidi sneg. Ne, sviđamo se, nađe, osjeća prašinu, mori čisto. Da, morat ćemo da otvorimo ovo. Sklonili smo svi igračke koje pište kako nam ne bi smetale i sad ćemo da krenemo da kitimo. Ne, Bosto, ne. Ovo sad nisam mi prošle godine skidao ukrase. Da. Vole, ovo će igračke. Igračke su jako lepi ukrasi, ja sam ih prošle godine lijepo spakovala. Zato što mi je žal da kupujem sad sve ponovo, znate koliko su lepi. Ćemo na kraju, tu prvi dan. I evo ovako da vidite. Ukrase u Londu su plavi, s ovim zlatkastu rozim. Ima dosta roze negdje unutra. Vole, stani ovdje da vidimo kako će ste jelka. Bravo! Bravo, mili moj pas! Ajmo! Gdje nam je ovo dno? Postolje. Postolje. Beba mi je onaj ekstra koji je... Nemoj, mogu. Iskreno, ova jelka je mnogo lakša od našte. Gdje nam se dalje prisjeća one jelke od pre 100 godina. Što moraš svaku jelku... Znaš, nijemamo mi. Ona je sedeljka, nismo skidali, samo smo... Nismo skidali? Pa nismo skidali. Sedeljke. A šta ti ti mumaš cijel dan? Razumeo dan je. Razumeo mi ne moš ti jezik, razumeš da ubeš doma. Prvo, ne tam, ovo mi se... Ne, ovo, ovo mi godine. Ja znam što se dva... Pazi, Konoru, pazi bre! Mislim, ne uvijek. Bosna ne prodrži. Čekaj te pitam, a zašto ti to je navukno tu? Pa zavrnula ona, bez jelke, znaš. Zavrnula da zatvrsti. Ovdje imam neki vrh, ne znam šta je ovo. Posto ne znam kako ti, ja bi sigrao samo jedino da je. Ja si sigurno ne ide onaj deo. Ja, ovo sve pada. Onaj deo je najširi. I pada mi na mene. Užas. Jeste, jeste, ajde Dunja, ajde aktiviraj. Šta šta, ovaj deo. Zanimljivo vrh. Alo! Ko je zvao Dunja? Pa. Predrži se tako, predrži. Ajde. Ali ne možemo da stavimo taj deo ako ovaj ne skloni. Znači, ajde ti stojiš i držiš. Pa stojim i držim. Vidi šta radi. Dunja, ajde ti uzmi ovaj deo. Koji? Ovaj kod mene. Ovaj ovdje? Brže, da. Kako? A, ja sam ostala u ćošku. Ja nisam učušcila, ja ovo nemam. Nemoj da jedeš sneg ti. Ostane. Pričustio sam dole. Gdje ovo baš nisi papirno krevet? Gde ste vi kupili ovo jelko? O, tak na magu. Misliš u magu, to je samo maga. Nije zove se tehnicentar. Kako ja imam ovdje? Ali vidi jako tu imam. Ja, mora da vas nauči novu tehniku kićenja. Ne ide u krug, ne ide u krug, nego ide gore dole, nešto ko dobro izvaja. Ajde. A? Ajde. Pošto ne, moram da... Testirat ćemo novu tehniku, znači tehnika da lampica umjesto da ide ovako u krug, ide gore dole. Ako ovo ne bude valjalo? Moram samo da skinem sve lampice sad, ne znam. Ajde. Jel smijem? Pa smiješ, šta da radim? Pa evo ja učim. Šta ćemo ti jele raditi? Ja ćemo da zaigramo jele! Ej, stak, vidjet ćeš taj stok. Vidio ono, stane ovo. Niko ne zavljamo ispuno. Mene bi baš zanimalo, jer to gledalo. Ja ne znam što ja da radim. Pa novo je. Pogrezna ekipa za kiše i jelke. Dok oni to radi, ja ću vam pokazati najlepšu ukrase. Ne smiješ da krateš. Imamo ovdje ovaj lepi. Zatim imamo ovaj. Taj ti se sviđa. Mada. Onda imamo ova dva koja su mi prelepi. Biće haos, znači sačuvati jelku od Bostona. Ali, jako su lepi ovi ukrasi. Ti su nam, kažem, prošle godine smo kupili. Jedinu stvar koju kao nismo da kupili jeste ono cveće koje se gura u jelku. To bi smo možda mogli da okupimo. Vidu nje ove što je. Imamo i ove ptičice. Čujem umlanje iza mene. To moramo da šapućemo da je ove batine. Evo vidite ovaj. Imamo plavi cvetić i tako. Ovdje su mi ovi najlepši ukrasi i imamo ona obično da upotpune. Kako i napreduje to novo kićenje jelke? Ja ću dobiti alergiju, verovatno. Hoćete da vam ja nešto napravim? Možeš. Šta biste? Potužu brokoli. A ne znam da je odbira. Koliko je sati? Pola pet. Ja bi možda kafu žalila. E, ja nisam pila drugo, ćeš i ti? Ja, ne! Oćeš biti kofine, imam. Neću.
radiš. Isti ukus. Kako ona Duda? Claro que no, claro que no. Pregunta. Može i pregunta, može i Duda. Duda? Duda. Esto es enough razgovna to for you? No. Da li se dojete? Moram. Ali je? Moraš, ljubavio, ovo je iaka ili moja. Samo da nema rupa, znači sve je top. Dobro, jeste spremni sad za tehniku kitchen? Jesmo. Znači, ide se gore. S obzirom da ti tu ovaj utikaš, kreni s ove strane. Nije krenuo. A date sam i krenuo. A sad sam opšao da izvedim. Ustane. Ja vam pokažem s prvom. Pa vi nastavljate da imamo ljud. Da utvrdimo gradivo. Svako ima po jednu. Ali da ne krećemo. Ne znam da je vidim. Tu si ti. Znači da, hvala se dobro. A ne možeš dođe ovo do... Slovo nam spustiti ovo. Epa sad. Znači idemo gore. Ja ću ovako da pravim formu. Oblika, ja ću da ga guram. Jeste otišli skroz gore do vrha. A ovo nije vrh. Biće. A šta mislite da upalimo mi tu struju dok vi to radite? Mi bismo mi videli kako da, to izgleda. Da upalimo struju. Pa ide druga ruka, vidite. Tako mama stavlja sijalicu. Prvo upali svetlo pa gura, zamisli sijalicu. Izvini, ja sam da pitam šta kraj. Je ovo? Ne ubacu, to ja radim. To će sad Dunja radim. Da ubacuje. Dunja, šta ćeš radiš? Ja ću se isključiti za ovaj moment. Mi ćemo da ubacimo sve kese ovdje. Šta želite? Da čestitam. Evo, palili smo, sad nemo kako ovo izgleda, znači ovo put hitno mora dođe u jelku, ali može će izgledati dobro. Samo da vam kažem da su, znači, jedna lampica je tri reda napravila, tako da se saberite. Moramo da kalkulišemo malo mi ovo. Pa mi se nećemo uspjeti, morat ćemo ovo reći. Evo, ovdje imam više nego što mi treba. Da, da, skroz te razvojim. Ostane! Šta radim? Da, može ukromi. Sam pričala za kineski u avionu. Jo, više ti pa priče! Avionske priče, ono nisu plunjine, nisu lovačke priče, nego avionske. Mnogo sam ispričala. Nisam ga ovdje. Slušajte. Jo, avionu i ugašena svetla. Kineskinja ustala i ide... Ne, nego ustala. I ona i dena se stjordesa, gospođo sjednice, ne može, sad mora da se vežu pojase. I ona ustaje i dalje ide ka nama, ne razume, bože, priči na srpskom. I ona kao, mora, i ovako, gospođo sjednite pojase, vi ne možete sad... A kaže mi kineskinja, piškili! I ona kaže, dobro, ajde, ona žele na tele u toalet da ide. Mene ne gleda Dunjova ide da tebe da je neke fantomske priče. Pa znaš kako je bilo smiješno sad, to možda... A vidi koji sam problem ovdje. Koji? Pa ne može tako, mislim. Ja isto mislim da ne može. Šta ne može? Ja ti kažem da je problem. Kako ubaci? I ovako dalje se nastavi. Ej, našla sam vrh. Evo ga, vidite. Hoćo, ne ti. Ne možeš ti svaki put da dođeš da uzmeš, to nije igračka, gledajte ovo, on je cirkuzant. Inače, Bole je dobio od Dunje od jela Deda Mraza. Ti čuo, Bočko? Mogu si sad ovdje da te maltretiramo da ga nosiš sad vremena? Držim te. Baš ću na jelku. Neću, držim te. I ti još ćeš upaznut s Bostom. Damo što se deša, vidi tu. Kaži, šta to radiš? Bole je furt. Ne jedi šljokice. Shvatio svoju grešku. Jesi shvatio svoju grešku? Samo ne tako. Šta fali ovako, baš ko? Nemaš tako tužno mi delo. Mora svaka je kad ima vrh. Da bude lepa. Bili sam odim od dno. E, ovo nisam smiješno. Ajde, izgleda ovo plaće. Ovo mnogo spora, bre, ovaj. Daj da drugu da bacimo. Ajde drugu, ajde treću. Bola, nemoj jedan jel. Nije, samo da se reši. Znači, ne može iz prvu treću. Samo to da se reši. Se ugasim odmah. Čekaj, obično radim. Što da tiši ko? Bravo! Bravo! I evo ga, ovaj vrh, morat ćemo sam da sakrijemo taj metalni deo. Nije nisam kole! Bože, sačuje, ne znam se mi nekako paskako. Dobro, imate još tu treću, ja sam vam pokazio suštinu. Pokazio? Sada je na vama, ja ću da se ocenim, pošto je...
izum moj. Pa ti vreme da ja govorim šta ne valja, da vi samo kidite. Pa nije, sad je moje vreme. Ali je dobra ovaj moj ideja. Sjajno. Mažu me, hvalite mi malo ego da mi raste i to. A da isto krenemo od pozadi ovde pa da ga tamo vrtim. Može. Ja uvek prvo stavljam ove veće jer kao one mi definišu jednu. I uvek po tome šta mi je lepše. Ova loptica ćemo ipak morati da idu visoko zbog njega. To nije lopta za kuće. Svaka što, to je za jednu. Vidi tamo gdje što je do njega pod nomi. Dobro sam čvora ovde. Ovi su mi prelepi, ove pahulje. Da vam pokažem sve što imam ovde. Ovo mi je bila najpraktičnija kesa. Ovako. Imamo ove pinkičaste, imamo dosta ovih plavih. Inače, za te jednobojne najbolje imamo Techno Center Mag. Vidite Budunjinu Mag. Vidi bolje što imam ruž. Vidi njega što miriš. Ne jede se to. Vidi, vidi, vidi. Šta radiš? Prošle godine si bio jako mali i ništa to nisi dirao. E, znaš što sam zaboravila da stavim? Imam one bijele ono perije. Man, ovo bacimo glavom one rupe koje se naprave. Evo ću da kinjaš malo. Da, evo mi ga i ovo cveć. Ovo je to cveć od prošle godine koje je ovako rozikasto sa zlata. Tako da sam zapravo s tim mogu da se prekrivi bilo kakve rupe koje postoje u jelici. Ole, ovo nije pravo cveće. On je inače jako ljubitelj da izađe napolje. Svaki put donese kući neko cveće. To ne miriš. Više nije pravo. Uzmi ružu. Uzmijem ružu. Šta? Nikako se rastužio. Uzmi ovo ružu i ovo sve. Daj bole meni. Daj bole meni. Jo! Bravo! Bravo! Pametnica ma! Jesi naš najpametniji pas? Šta je to, bacan? Nova laptica za tebe. Unboxing bole. Otvaramo štute i ove. Ja sam uglavnom ove kao što su ubacili to, njih stavim prve, da otprilike znam kako će jedan kada izgleda, što ću da vam pokazam. Sad si ovako ludački, možda bi smo mogli ovo da smanjimo. Šta bi ti, ti bi ponovo ruž. Ja bih to stavila. Daj i meni ruž. Izumd haj. Ruži kaže na španski. Felicidad! Nemam pojem. Što se kaže na italijansko? Ne znam ja. E, ali imali smo neke velike kugle koje su išle na dno, a zar ne? Da nije to nas pratu. Da, možda ove godine ne stavimo se ovo. U, evo ih, vidi, ovi su možda. Šta ti, šta ti radiš? Pa, smišljala. Logistika. Logistika od čega? Ovako, generalno. Super. Ajde sad tuđe da mi logistički središ ovo i ja. To mi se nešto ne sviđa, šta je to? Makarola. Ledenica. To je ledenica. Da. Ne znam što radim s ovom ledenicom. Kao lepa mi, ali... Ali nije. Žalim se. Pa nije jasno da ćemo oni kupiti svaki godine nove ukrase. Pa kao dosadim, ne znam. Pa znam, ali ovo je baš mnogo kao količina. Pa dobro, mi smo kupili sva nova ukrasa. Pa mi smo kupili jedna nova jedna i sami smo živjeli. Pa kao dosadim. Ja nisam razmišljala da bukvalno ove godine kupim zelenu jelku i to su crvenu ukrasa, ali sam skapirala do... I sam obijen trip jednog dana i da se to neće ne. Ali kako može da dosadi? Meni to uopšte ne dosadi jer to je stoji šta, tri nedelje. Pa dobro da, ali pa upravo su. Senzor. Jedno i ne. Da. Ovo je zapravo samo mlađina jelka, da. Pa šta kad je samo ja kidim svaki godin? Ma ti je sama kidiš, gde da onda? A? Ja nemam konac za... Ja ovako ne mogu da radim. Ja ovako ne mogu da radim. A sad ja... Ja imam da radim logistiku, a šta, od čega da radim? Nije od čega. Pa kako si palio... Kako si palio vatru bio? Pa mi je rada upalim vatru i ja je prstom, imaš papir? Nema. Imaš drva za potpalo? Nema. I kao ja te zapalim vatru. I ja kao to nešto pokušam i donosi mama papir. I dolazi tata pa kao, pa kako ćete bez drva da potpalo? Pa ja ne znam da te to... Nađe. Ja popitajte, mislim. Znači ja kao idući ga u šumi odrasla, brate, pa znam. Znači ako se radi test? Znači pališ vatru s onim što imaš. Nema se da ti dobiješ jo, i hepo kocku bio. Ne treba meni hepo kocka, meni samo treba drva za potpalo. Si čupala ove gluposti. Si čuo ove gluposti, ona lupala usta, onako da je, brate, gledala seriju kog su padali naši ono, pećinci pa kao... Pećinci! Šta je smesno? Pa čuoš malo pećinci. Pećinski ljudi. Pa pećinci. Pa nisi. Sto pećinci. Ej, ti
ptičice imam, Dunja si videla ptičice. Opet sa šljokicom. A ukras ćemo kupili u Madridu. Eee, ukras imam iz Madrida, jeeej! Stavite ga. Bole. Ćiš! Ćiš! Ne mogu više, ovo je moj maksimum. E, začula kako kija. Kako kija? Ćiš! Dobro ba, puno je jel, šta? Ja da se pitam, ja to ne bih više vidio. Ja isto. Taraaa, vidi ukras je. Wow, vidite, jako su lepi. E, ali nikdo su možda mogli ovako na sredinu ovdje i da, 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 da. Vezu sam ovdje. O, čula sam iz tri put, samo mislim neko... Nisam mogli još potpuno da mogu. Realno, bolje da možda kupiti samo neki ukras. Viš. Da bude odnačno. Žiči, tako. Šta da pomiriš? Mmm, je, čiče. Tu si vintage spice. Ne? Miriše malo na kumano vino. Da. Šta je to? Oranđa neka i cinema. Ne zna ni on sam. Jabuka i cimet. Cimet, znala sam. E sad Dunja će da je napraviš. Hoćeš? Pa čekaj da popijem prvo ovo neukusno. Meni su ovo neukusno. Dobro, znam da popiješ ovo će ti svako. Ti da, hoću ja kad bi svi pijete. E, jabuka i cimet ima još jednu sam. Ne lažeš. Ja mislim da da ćete. Poću da podarim, onako mi ovo puno. Neću. Što? Zbog što mislim da ima još. Mislim da je samo pokušao da nas postavim. Zavadi pa vade. Znala sam. Ovo sad ću osmetati. Da, baš je dobro, sad ću da koristim to. Bože. Ne znam postaviti jednu godinu. Jer neću stići sve ovo da ispijem, razumeš da... 45 minuta. Ok, ovo ovako. Ajde pogledajte, ne znam je ovako bez veze da ovo je. Nije, nije. Nije, dobro je. Kiš ili ovako na dole? Da. Da pitam ja sam to. Da li ti kao balon? Da. Dobar. Ajde sam malo ti pomoći, ja sam se umorila. Morat ćemo ipak malo bolje da namestimo. Mi se na jel ovako ne sviđa, tada vidim približit ću ovo malo, pa će izgledati bolje. Tu gore, što ti ti kitila? Koje? Mi straviš, obržaj se na gura šest i sikup kao se jednom prvom. Rekla sam da uzem male, da stavim gore. Hajde, da, ali to ima smisla. Moja realno se drugačuje to. Jasno mi je to bilo davnih dana. Ja znam samo kako ovo x nekako da... Ti si dalje kod X, znači sve što je radila. Nama je negdje još jedna kesa. Fale nam mirvas i pečurka i te zezancije. Ali šta će nam, mislim... To ide na pod, gdje je to? Šta ko zna? Krevet je šljokica na cijelu. E sad, jedva smo prošli, znači u kutiju od Sonija smo bacili ukrase ili ti irvasa, pečurku i što ne baš bio, zec, veverica. Znači, to je veverica. Bole je inače taj. Koji misli da su ovo njegove igračke. Pa mi imamo i krc koračić, ja sam volao da kupim nove. Ja, to je i Morina šenica. Viti kako su lepi. Gdje ste vi to kupili? Nemam blage veze. Morina šenica. Ne znam, ja sam ovo prošlo godine kupila, ali nama to stoji pored jelke. Lupo mi sad stoje ovdje na podu. E, evo i ti ukrasi što su me rekla veliki koji idu na dno. Nemo kako će da rekla na ovo. A veverica ne smije da se dira. Ne, ne, nikako. Smeš da njušiš, ne smeš da grizaš. Zatim imamo pečušku, vidiš pečušku. I ovdje ima još mjese. Ta-da-da-da! Jelen tvoj mjeli. Stavit ćemo jelena ovako ovdje. Čekaj da uhodno ljubo, stavi gdje budale. Ajde, ajde sada. Ajde, ajde. A nije dobro, moj još to krevetu da se gurne. Šta? Jelka. A, evo to nemaju to. Evo to to, bravo. Ne, sva dosta. Vole, ne liježi tu vebericu. Pogledaj što je uradio što je bilo na vebericu usta. Vidite, ovo je tamno. Ne može bolje, ti se tako svake godine u nešto random zaljubiš i nema dvoje. Hoćemo zakačati ovo. Uži pa zagač. Što je ti normalan? Ovo za sad bi to bilo to. Ja ne znam kako su ovo x svaki pepemari, znači kao ja snimam. Ali namislit ćemo to lepo. I ovako ide do gore. E sad, nam je ostalo ton ukrasa, iako smo ukrasili svuda okolo, ostali su nam ovi, ovi, ovi i još ovdje u kutiji, ali mislim da nećemo koristiti ovo godine. Mi sedimo zvanično u šljokicu. A bola danas svoju igračku. Jelka je okićena, Dunja ništa nije pomogla. Ja sam kitala bukvalno Jelku sama. Nađa, posti, ne smiješ da lažeš to li? Ja okitila 80% Jelka vidio kako sam... Ma laž, bude sedjeli, kupili čajeve i kafe. Evo je Bosna kaže da lažeš. Ne, on stoji na moju stranu, grego. Uglavnom, to je bilo to.
Ti si opetio. Ti jel podonao to zajedno s nama. Dobro, nije pala do sada, bukvalno. Ako preživi Veverica i to će ostati sljedeće godine, ako ne, nešto drugo što ćemo raditi. Iskreno, baš sam želela za tu prvu jelku, vam stvarno da bude ova sa snijegom, ali kažem kao, možda kasnije u nekom momentu, onu veliku zelenu, baš zelenu. Pa dobro, ova ide uz vaš stan. Dobro, ide. Realno, ne bih sad volila i pored slike ovih svega živog da sad uđe neko crveno ludilo, to mi je stvarno nikako. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio. Snimam narednih dana par videa sa Dunjom i sa još nekim, to ćete vidjeti u narednim danima. Tako da, ako imate neki video koji bi se volili zajedno da snimamo, a da nije magabang, pišite ispod. I to je bilo to. Ćao, sljedeći!